Zavod pred nove, da je to na svoj školi, i u Češkoj, u Češkoj je nove, u Češkoj je bilo u veliku zemlju, to je to lijepo. Fana Pavle Korčagin. I otišao je čak i u Ameriku. Da Bog se mislio, kad sam bio, otišao u Ameriku, to je to. To su ovi sve onako, nekako veliki, jalom, partizanskim putevima, danas tema izleta. Bili smo do vrhovnog komandanta. Da. Obišli muzej, njegov. Odali. Gdje se dođi od Roberto? To mora meni se mi čekao. Da, ja, da. Ovdje sam svoj sin u kompasu 10. Da, mi je da ti ga ne stavljaju. Da, mi je da ti ga ne stavljaju. Da, mi je da ti ga ne stavljaju. Jebo ga ostat, što ne bi mogo igra. A zato ti je nekako igra pa njegu tu, ja su šu radu. To ima par. Ti je loši ga. Bo ga bolje ja lajak, pa bolje ima ga Vojan Sokolić. Koji smo bolje, koji je na Sokoliće bolji. Ali on bi lekše igra, ali znam, ali on bi lekše igra. To mi je sam to. Ne bili od kuće. Ne, ja su to često da boli kuna. Ne treba ga pare, ima pare. Ušem, dok ili mjesto je to su pana, ko će djeta igra, da se trebe dobra, no kako? Ali sve, još sam podio ono da je dobro da smo se tamo sklonili postoji i predahnuli one kravice i ovdje malo da smo povratili. Ambijent je izuzetan. Vraća nas u naše detinjstvo kad smo voljeli partizane, bili su naši heroji i tako to. Bili smo mladi, nismo ništa znali i vi. Ovo radovo ti je, pa i šac. Ja sad prekidu ti. Stara Hercegovina, Branko Čorba spasao sa Rebarcima, Radovan Deskavicu, a ja sam gurmanske škembice pojeo. I danas je bilo baš odlično.